Treba mi reč čudesna, kao svičeva svetiljka. Reč čista kao radosnica majčina. Reč zvonka što jekne u čas rođenja čoveka. Kao kad u belom beskraju ravnice zablista crkvica. Reči da su stamene, da uzdrhte srce i da celo biće obliju miline glasova anđela slitije večernje. Da mi je da iz čelinjeg saća vrcam reči medonosne. Odakle sipe reči mlečne što leče oči ranjene? Kojim se to ozarima razdane tuge oveštale? Da mi je da onakovanj kujem reči sirove, varnicama pesmu tešem, plamnu razvihorim. Svet žudi za rečima kojima se mreste tišine, sred olovnih fijuka, sred sivih kolotečina, kad veter zacvili udarima žaluzina pred plačnim oknima. Da mi je da zlatnu zrnat žanjem, zornjaču umesim u sunce da naraste. Gde su reči čarobne, svileno šumne, kojima se oblače pesme ćutne, reči kojima se grli čedo Božje sred vražje šume, da ne zanoći samo zanemeo.